Konkretno se radi o mom propustu što se tiče za dva žuta kartona za igrača Petrovića Željka koji je igrao protiv, u Knjaževcu igrao protiv fudbalskog kluba Župe iz Aleksandrovca gde smo mi igrali nerešeno 2-2 i oduzet nam je jedan bod i kažnjeni smo sa još jednim bodom, a ja sam suspendovan što se tiče toga zbog tog mog previda 3 meseca na obavljanje funkcije u sportu. Druga greška koju su oni smatruju da je to bila moja greška, u stvari to nije moja greška, propozicije lepo kažu da igrač što ima sportsku, urednu sportsku legitimaciju treba da ima još neki dokumenat koji utvrđuje njegov identitet. Kao identitet se koristi vozačka dozvola, vojna knjižica, pasoš, lična karta. On, igrač koji je... pitanju je bio Veselinović Mladen, imao je putnu ispravu pasoš Savezne Republike Jugoslavije. Njemu taj pasoš ističe 15. oktobra 2012. godine, što znači da njemu da taj pasoš važi za utvrđivanje identiteta, pošto se ima bio potpuno tu u pravu, i nama su opet bili skinuli 4 boda, jer se Juhor žalio, mi smo tu utakmicu dobili sa 6-0, oni su se žalili i po brzom postupku direktor lige Dragiša Ilić je registrovao utakmicu 3-0 i nama je ponovo oduzeo jedan bod. Što znači u ta dva slučaja fudbalskom klubu Timočin su oduzeta 6 boda. Sad šta se dešava? Dešava se da se fudbalski klub Timočin žalio drugostepenoj komisiji Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije i da je donešena odluka da fudbalskom klubu Timočinu vraćaju se 4 boda i meni se skida kazna od 3 meseca. I u toj situaciji fudbalski klub Timočin ima 42 boda i zauzeo je 9. mesto.